Finansijski gubitak Gorice u posljednjem kvartalu prošle godine iznosi skoro 31 milion dinara, čime još uvijek drži visoko prvo mesto među gradskim preduzećima sa negativnim saldom. Podsjetit ću vas da je preduzeće prestalo sa obavljanjem komunalne delatnosti prevoza putnika 30.6.2018. godine. Prestanak obavljanja ove delatnosti nužno je uslovio i promjenu bitnih parametara koji utiču na poslovanje, pa je, imajući u vidu iskazivanje pojedinih kategorija troškova, pre svega troškova amortizacije i stalnu imovinu kojom preduzeće raspolaže, došlo do iskazivanja gubitka za u ovom posljednjem kvartalu. Međutim, očekivanja su da će preduzeće u 2019. godini poslovati stabilno. Prošlu godinu, kako kaže izveštaj o poslovanju, Direkcija za javni gradski prevoz završila je sa dugom od 10,5 miliona dinara. Preduzeće je, shodno primjeni zakona o računovodstvu, moralo da rezerviše sredstva za iskazivanje troškova sudskih sporova i otpremnine, pa je sve to dovelo do ovako negativnog finansijskog rezultata. Normalno, donošenjem programa poslovanja za 2019. godinu i javno-komunalno preduzeće Gorica očekuje stabilizaciju. Na osnovu usvojenog predloga taksi komore i zbog povećanja minimalne cene rada start u taksi prevozu sa 100 poskupeće na 110 dinara, dok će sat čekanja umjesto 450 koštati 500 dinara. Cena taksi prevoza po kilometru ostaće ista. Dobro večer, dobrodošli. 18 sati i 18 minuta, vreme za novo izdanje emisije Između redova. U večerašnjoj emisiji govorimo o poslovanju javnog komunalnog preduzeća Gorica. Ovo preduzeće godinama unazad ima velike finansijske probleme, pa možemo slobodno reći godinama unazad nalazi se u finansijskoj dubiozi. Nekoliko direktora se promenilo u proteklih godinu dana. A gost večerašnje emisije je gospodin Zoran Milojković, koji je na dužnost direktora JKP Gorica stupio 15. oktobra prošle godine. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. 4 mjeseca se na ovoj funkciji. Evo, čuli smo da ste pre nekoliko dana dobili odobrenje gradskog veća za dodatnu pomoć od 12 miliona dinara. To je u stvari definisana pomoć grada na nivou jednogodišnje pomoći za rad dežurne službe. Mesečno milion, a vi ste ovoga puta tražili, tako, da, 12 miliona. Zamolio sam za pomoć u vidu avansa, jer smo zaista već udarili u kritičnu masu duga prema kapeli što se tiče zakupa. Koliko dugujete? Ovoga časa je to već 18 miliona. S obzirom na to da plaćate 2 miliona mjesečno, tako, da li to znači da vi bukvalno 9 mjeseci niste uplatili ni dinara? Pa otkad sam ja tu 4 nisam, jer nisam bio u prilici, nisam mogao. Pretpostavljam da je isto tako bilo i u prethodnom periodu. Kapela postoji par mjeseci tokom godine kada je ona možda profitabilna, u smislu da pokrije iznos zakupnine mjesečne, ali dobar deo mjeseci u toku godine nije u prilici. I prvi put kad ste gostovali u ovoj emisiji, otvorilo se to pitanje. Da li se vama isplati uopšte zakup kapele? Da li je isplatljivo to za vas? Jer stalno se pominje ta priča u medijima da vam stvara gubitak ta kapela. Kapela mora da postoji i ona mora da postoji u okviru ovog preduzeća. Zašto? Imajući u vidu da je ranije preduzetnik držao kapelu. I pokazali su rezultate koji nisu bili na nivou njihovih očekivanja i otišli. S obzirom da je to naša pretežna, jedina i isključiva delatnost, kapela u okviru kliničkog centra grada mora da postoji. Previsok je iznos zakupa. Previsok za preduzeće Gorica u stanju kakvom je sada. To je na granici zaista izdržljivosti. Trebamo da pogađamo koji je to mjesec. Bizarno je da vam pominjem da mi moramo da čekamo i sabiramo koliko će to ljudi proći ili ti upokojenih naših građana tokom jednog mjeseca. A kakva je finansijska konstrukcija upotrebe kapele? Možete li mi reći koliko imate prihoda od toga, koliko vam rashodi iznosi? Na 2 miliona samo mjesečnog zakupa ima još reda veličine 400-500 hiljada ostalih režijskih troškova. To je struja, to je voda, to je porez i tako dalje. Znači 2,5 miliona. Ono što je što se tiče kapele ovoga časa, možda broj jedan i primarno u gradu, a to je jedna dobra građevinska adaptacija kapele. Prvo, što smo nešto sami zaključili da treba. Šta? Drugo, uraditi što se tiče estetike i funkcionalnosti unutar kapele. Drugo, što je tehnika kao i svaka tehnika, pokvari se, mora da se popravi i servisira, mislim na hladnjače. Da li je tačno da se na vreme ne rade? Koliko ih imate tamo? 4.
I nije tačno da s vremena na vremena rade. Rade stalno. Tajmer sad postoji. U svako doba je dostupan da se vidi propisana temperatura. Ona se zna. I plus nalog sanitarne inspekcije. Ovoga časa unazad 2-3 nedelje je kapela bila veliko gradilište. Ja vas pozivam da sada dođete sa vašim kamerama, da slikate, ako vam samo to nije neprijatno, i da vidite da je to neki sasvim drugačiji izgled, više nego pristojan čak za nivo Srbije, a ne samo grada. Ali mediji su ponovo izveštavali o nekim stvarima u kapeli. To je mnogo više zlonamerno nego li što je zaista istinito. Prvo što najveći broj onih navoda ne stoji. Drugo što su one slike koje su prikazane iz nekog pređašnjeg vremenskog perioda. Tu ćete čak vidjeti i listalo zeleno drvo, a članak je valjda bio sad, januar, februar, kad? Jeste. Znači, najveći broj ne stoji kao navod. Zašto se to radi, iz kojih interesa, ne znam, ali verujete da ne stoji. Znači, u kapeli se redovno radi, redovno se servisira ono što je neophodno, jer zapamtite, u ovoj delatnosti ne sme da dođe do greške. Niti jedne, niti minimalne. Ne samo što se tiče kapele, nego i procedure. Ono čime se posebno ponosim je da su konstatovali da je sve što je zakonom propisano kao procedura u radu sa upokojenim građanima, a to uopšte nije jednostavno, radi se kako valja. Šta piše u izveštaju sanitarne inspekcije? U izveštaju piše da sve ono što smo sad uradili, to smo zamenili pločice, zamenili... Ne, ali pre toga, pre nego što ste to uradili. A ne znam, nisam vidio pređašnji izveštaj. Pa sanitarna inspekcija je bila tamo. Ali sanitarna inspekcija, ono što je naložila, ja sam to počeo da vam brojim, to smo i uradili. Znači, stvar higijene, stvar estetike, dodatnih polica, zamena elektroinstalacija, zarad bezbednosti. I to je to. I tamo je uz pomoć Ništana, koji je iskazao zaista veliku društvenu odgovornost i svesrdnu pomoć što se tiče i materijala i rada, evo već sa sutrašnjim danom privedeno kraju. Ostao je još krov koji mora da se podigne da bi se popravio, ali za to su potrebni malo bolji vremenski uslovi. Dobro, kažete da u ovom trenutku dugujete 18 miliona, tako ste rekli. Kliničkom centru. Pa kliničkom centru. Imajući u vidu da je na čelu kliničkog centra upravo vaš partijski kolega, da li ste vi sa njim razgovarali? Da li može u budućnosti klinički centar da se preinači taj ugovor, pa da recimo umjesto 2 miliona plaćate milion na godišnjem nivou? Da li ste radili nešto po tom pitanju? Da, dopis je upućen, ako jeste postupanje, ali nije završen rad. Dopis je upućen kliničkom centru da kada god to gospodin direktor kliničkog centra bude imao vremena ili volje da me primi, da prvo razgovaramo na tu temu, a zatim i na temu ukupnih sredstava koje smo do sad uložili u adaptaciji kapele. Pa kad ste vi njemu dopis? Iskreno se nadam, očekujem relativno skoro. Ja sam čekao završetak da vidim koliko će to otprilike koštati. Da bih mogao relevantno sa podacima da razgovaram sa čovekom. To vas pitam iz razloga što zaista se otvara pitanje finansijske dubioze. Stiče se utisak, ja kao laik za vašu oblast, stičem utisak da vi idete sve dublje i dublje po pitanju tih dugovanja. Je li tako? 18 miliona, nije to mala stvar. 18 miliona je zakup za zakup kapele. Ne zaboravite da sam zatekao 60 miliona dug prema poveriocima, dobavljačima. Dobro. Da smo zatekli ogroman dug po tužbama radnika. Zahvaljujući zaista gradu, gradonačelniku, gradskom veću, resornom većniku, koji su prepoznali taj problem. Njihova pomoć je ovoga časa bila i neminovna i zaista je dobrodošla. Prvo što je opredeljena za tužbe radnika. Ali 70 miliona, je li tako? Tih 70 miliona. Dobro, to je u decembru. To je u decembru 2018. Dajte malo da rašulimo to. Izvinjavam se, nego vreme je kratko. Pazite, u nezvaničnom razgovoru rekli ste mi da vas i dalje tuže radnici koji više ne rade u Gorici, već rade u parking servisu i rade u Medijani. Tako je. U nezvaničnom razgovoru rekli ste mi da vas tuže za neku razliku, pa se dešava i da neko kome ste isplatili manje od minimalca koji je zakonom definisan za 400-500 dinara, imate tužbu koja na kraju je 50.000 dinara. Izađe na 50.000 zajedno sa svim pripadajućim troškovima. Da li ste razgovarali sa tim ljudima? Da li ste pokušali na miran način da rešite spor sa njima u smislu molim vas, sačekajte, mi ćemo vam isplatiti u kešu taj novac. Nemojte da nas tužite za 400-500 dinara po jednom mesecu. Ove tužbe, tužbeni zahtevi koji dolaze,
Nijedan nije iz ovog vremenskog perioda, nego sve unazad. Jer dobro, za tri godine sada zastarjeli. Direktor vi... Tako je, ne, pokušavam samo da vam smikovito objasnim. Ovoga časa ja sam razgovarao sa delom, jednim brojem tih ljudi koje sam poznavao, koji su se prijavili za razgovor. Obećao sam im pomoć, obećao sam im razgovor sa gradom na tu temu. Kanalisali smo moguću isplatu za one ljude koji nisu do sad tužili preduzeće. Smatram da su i do sad bili lojalni. Međutim, da li je to neki inat ili neka njihova zabava? Ne, čekajte, čeka se oni boje. Samo mi recite, nakon koliko godina zastareva sveta? Tri godine zastareva. Znači, tri godine. Za tri godine možete da uzmete obračunski period. Dobro, vi ste meni u nesrećnom razgovoru rekli 2013. do 2016. Sada se radi medijacija ovoga časa. Pa ne, ali sada je 2019. Znači, oni su se uplašili da će im zastareti to, pa su zbog toga predali. Verovatno je i to motiv. Ne sporim. Niti ti ljudi traže nešto tuđe. Ali sve to sabrano dodatno opterećuje preduzeće. Ono što je dobro ovoga časa je da je to neuporedivo manji broj od broja koji sam zatekao tužbenih zahtjeva. Čekajte, ovo se sve odnosi na period od 2013. do 2016. I to je period vremena koji je u medijaciji do sada rešen. Sada idem period... Čekajte, kako je rešen kad ste mi rekli da su tužbe iz tog vremenskog perioda? Tužba, to rešen nije medijacija. Medijacijom, u postupku medijacije, dogovora, dobro, znamo što je medijacija. U tom postupku rešava se tužbeni zahtev koji obuhvata taj vremenski period. Kako je moguće da su u tom vremenskom periodu radnicima isplaćivane plate koje su bile manje od zakonom definisanog minimalca? E pa, nažalost, isplaćene, ne znam kako, ali jesu isplaćene i one su glavni osnov za tužbeni zahtev za isplatu razlike od isplaćenog do minimalnog. Pa ste pitali, čekajte, ti ljudi dalje rade u Gorici. Ko je bio direktor u tom vremenskom periodu i ko je bio finansijski direktor? Jeste li vi pitali zbog čega je tim radnicima isplaćeno manje kad ste dobro znali da postoji mogućnost da nas tuže ti ljudi? Pitao sam, rekli su mi da nije bilo dovoljno para, što ja verujem da je tačno. Da nije bilo dovoljno para ili je trebalo sačekati i sljedeći mjesec da iz poslovanja se nadomesti da bi se kompletiralo. Ja verujem da je to bilo tako. Ali svejedno, to je glavni osnov za tužbe radnika. Kako i zašto, nije mi jasno zašto su se opredelili. Moramo da pogledamo reklame. Molim vas, samo mi recite ovako, verovatno ste pravili negdje računicu i kada stavite na papir koliko ste po zakonu dužni radnicima, a koliko morate da isplatite zbog dodatnih sudskih troškova, koji je to odnos? Da li je to 1:3 ili 1:2? To je odnos i mnogo više od 1:3. Znači, 1:4. Ma da. Naprimjer, dugujete radnik nekom 50.000 dinara, na kraju će 200.000 dinara otići iz preduzeća. Radnik potražuje svojih 50 dinara, sa kamatom za vremenski period dobit će još toliko i on će primiti svojih 100 dinara. Da. Kamate, a na sudske troškovi, izvršitelji, sudski troškovi, advokati, to ide i po 5 puta više. Nije zagarantovano da je 5 puta od slučaja do slučaja, od iznosa do iznosa, od vremenskog perioda koji je obuhvaćen, ali neuporedivo više. Čekajte, i sad je neminovno pitanje. Kad, s obzirom da je ta priča uobičajena za Goricu, znate? Pa jeste već godinama unazad govorimo o tužbama radnika, je li tako? Kada će i da li će ikada se stati sa tim i da kažete od ovog trenutka su svi izmereni, krećemo od nule. Poštujemo zakon i niko više ne može da nas tuži. Sve smo podmirili radnike. Prvo što... unazad ovo vreme koje ste spomenuli. Čisto od 2016. do 2019. Zaista radimo isključivo i samo po zakonu. Taj period za koji ovoga časa očekujete od mene odgovor je recimo najmanje 2 godine. A to je period da završimo sve tužbene zahteve sa radnicima i da završimo sa dugovanjima koje imamo prema poveriocima. Ne zaboravite da postoji još jedna grupa gdje Gorica duguje u vidu pozajmica drugim javno-komunalnim preduzećima. To je posebna priča. Dobro, to a nije posebna priča, jeste poseban iznos koji nima on je zanemarljiv, ali i on mora da se sagleda za naredno dobro, vreme. Dobro, hoćete kažete da i to ne ušava vaše poslovanje. Ali ovdje se sad otvara pitanje. Koliko direktora imate trenutno? Osim vas, koliko direktora imaju? Zatekao sam još dva, to jest jednog i jednog koga sam ja rasporedio na mesto koje je još jedino ostalo prazno po sistematizaciji. Dobro. Koliko iznose plate direktora u ovom trenutku? U ovom času je moja plata, ako je ona kao neki kao reper, 64.000, oni su svi ispod toga.
to ide od neto zarada, ide od grupe KV, neka polukvalifikovanih komunalnih radnika. Osnovna zarada u neto iznosu je od 24.5, pa sa srednjom školom 27.8, pa eto do tih nepunih 60.000. Dobro, pojavila se informacija kao da su plate direktora tamo 87, 90, pa i 100.000 dinara. Znate šta, 100.000 možda je bilo nekada, sada nije, zasigurno. Znači, vaša plata nije 100.000, već 64.000? Ne, nije, 68. Sad imate to nepripadajuće obavezne zakonske regulative tipa regres, topli obrok, što je vezano za radni staž ili sve, ali ni približno toj brojci, niti približno. Dobro, 64 plus to što vam pripada, koliko na kraju to bude? A ne, 70 nešto. Dobro. S tim što sam ja trećeg dana kad sam došao tražio i pitao za mogućnost da smanjim platu menadžmentu. Samo menadžmentu. Ne. Tim pre što vam je naloženo da se to smanjim. Tim pre što sam saznao za podatak i problem sa budžetskom inspekcijom, nisam ga uspeo zaista da rešim do sada. Ako razumete, opravdajte. Ako ne, prihvatam kao svoj greh. Da sa budžetskom inspekcijom definišem, prvo da definišem problem, da meni bude jasno zaista šta je, slušajući moje saradnike, zbunjen sam sa njihovim obrazloženjima, da su oni to već uradili. Ne, ja želim direktno sa budžetskom inspekcijom da razgovaram i da tu i definišem problem i da ga rešim. Obavestiću vas o razrešenju, budite sigurni. Pravimo pauzu, gledamo reklama, onda u nastavku govorimo o vašim dugovanjima prema javnokomunalnim preduzećima. Okay. Reklame. Dobrodošli nazad. Prati emisiju Između redova. Otvorimo i brojeve telefona za vaša pitanja. Gost Belmi televizije večeras, gospodin Zoran Milojković, direktor javnokomunalnog preduzeća Gorica. Gospodin Milojkoviću, stali smo kod vaših dugovanja prema, dakle, i dobavljačima i prema javnokomunalnim preduzećima. Da. Pometa dugovanja se širi ka javnokomunalnim preduzećima u gradu, gde je u formi pozajmice. Ovoga časa to red veličine negde oko 130-135 miliona ukupno, gde smo opet naišli na razumevanje grada, gradonačelnika, veća, većnika, da nam omoguće jednu godinu ovu tekuću kalendarsku kao grejs period, a da to rasplatimo u narednih dve. Iskreno se nadam i Boga molim da ćemo biti u prilici i u stanju da to i uradimo. Što se toga tiče, van toga imamo još dugovanja prema poveriocima, koje sam također zatekao, u kumulativnom iznosu, to i nije mala cifra. Razgovaramo sa njima skoro svakoga dana, u smislu da nas razumeju, puste da radimo, da bismo uspeli da im vratimo ono što je njihovo. Za sada imamo razumevanja za to, iskreno se nadam da će tako biti i nadalje. Dobro, da čujemo prvo pitanje. Halo, dobro večer. Evo, prvo pitanje, dobro večer. Dobro večer. Ako se ne varam, vaš gost i naš gost, gospodin Milojković, je kadar koji je golgotu neisplaćenih zarada, poremećenog poslovanja, tužbi radnika doživio u elektronskoj industriji. Je li tako, gospodine Blakoviću? Pa moje prvo pitanje je, s obzirom da sada u ovoj situaciji imate oko 70.000 platu, prvo pitanje je koliko su direktori u elektronskoj imali platu kada su imali te probleme? I drugo pitanje je koliko bi vi imali platu u Gorici kada ne bi bilo ovih problema? Mislim da je ovde toliko zamućeno da to nikada neće da se izbistri. Hvala. Dobro. Da čujemo drugo pitanje pa ćete odgovoriti. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Pozdrav Dušice vama i vašem direktoru. Takođe i vama, izvolite. Moj sin je radio u Gorici. Služi se sa Goricom za medijaciju. Dobro. Znate kako oni rade medijaciju? Kako? Dođe pravnik, dogovore se, pričaju i onda on kaže, ja ne mogu ništa da rešim bez direktora. I to se završi i to ide u nedogled koliko puta ne može bez direktora, morao sa direktorom da se dođe. Znači 10 puta se ide na medijaciju i ne može da se reši bez direktora. A htjela sam drugo nešto da kažem. Pre neki dan sam bila na sahrani, od prijatelja majka umrla i ja sam bila na sahrani i moj prijatelj je platio 70.000 ukop pokojnika, bez spomenika, bez ičega, samo sa troškovima tamo šta treba, grobno mesto je već imao,
nije kupio grobno mesto, imao je grobno mesto. Samo za njihovu uslugu je platio 70.000. Pa mi interesuje da mi direktor odgovori gde idu te pare, a nije jedini. Šest sahrana je onda bilo. Znači, izračunajte šest puta nedeljno gde taj novac ide i kako Gorica može da bude u gubitku. To meni nikako nije. A videla sam i sve ostale, jer ih poznajem, svi pređašnji, da kažem, ne lopovi, nego oni koji nisu dobri, su još uvek u Gorici na rukovodećim mestima. Hvala vam. Hvala lepo. Hvala. Odgovor našem prvom gledalcu, molim vas. Prvo, nisam sasvim siguran da mi je jasno pitanje vezano za EI. A drugo, i da je Gorica, a ja bi to prvivao, na zdravim nogama, bez ikakvih dugovanja, moja plata ništa ne bi bila veća, niti jedan dinar, možda samo manja. Odgovorno tvrdim, bit ćete u prilici i sami da proverite. Što se tiče gospođe, ako ste zadovoljni, što se tiče gospođe koja pita gde idu te pare, sve ide na račun Gorice za pokrivanje minusa, jer mi drugih priliva nemamo. A postoji cenovnik, te postoje cene definisane odlukom Skupštine grada, ništa ne radimo na pamet, po ćefu i volji. Izvolite, sve je transparentno i sve je lako proverljivo. Dobro, ja mislim da je naša gledateljka htjela da kaže da imate veliki broj sahrana, 70.000, pa recimo 10, to je 700.000 dinara i tako dalje. Ja verujem, gospođi, da je to toliko, premda, da budem iskren, ne bih se složio, mislim da je manje, po podacima koje ja imam. To je negdje reda veličine oko 50-ak, čak i ispod. Izračunajte puta 6 sahrana ili ti 5 dnevno, puta 30 dana, to nema samo za platu. Jeste li smanjili one druge troškove, s obzirom na to da ste bili svedoci da ste recimo raspisali bili ranije tender za nabavku mobilnih telefona, pa smo vidjeli visoke telefonske račune. Videli smo da je reč o jednom nedomaćinskom poslovanju. Možda nije pristojno da o tome ja pričam. Što? Možda je trebalo... Zašto? Pa eto, šta ja znam, možda kažu ako hoćete da nekom mislim lepo o vama, nemojte vi sami pričati lepo o sebi. Možda nije loše da vi to proverite. Ničega sličnog više nema. Nema nikakvog bahaćenja, ni skupih telefona, niti računa, niti putovanja. Ništa. Dobro. Halo, dobro veče. Halo, dobro veče, Dušice. Dobro veče, izvolite. Veliki pozdrav vama i vašim gostom. Hvala. A pitanje za gosta, šta je sa prethodnim direktorom, pošto je eto, on to napravio u meni, to je njegov koalicioni partner iz njegove stranke. Sada to više nema, pa dok to više to nema, vi se žalite i vaši stranački partneri na prethodne vlasti sve. Vi ste do sada bili tu, eto u Gorici, u drugim firmama gradskim i to se sve dešava. Dokle više tih tužbi? Zbog čega ste dozvolili da budu te tužbe? Baš me interesuje. I opet kažem, gde vam je taj direktor prethodni? Sada to više nema, pa dokle više to nema, a grad non stop isplaćuje ta dugovanja svim gradskim firmama, a sve to vaše ljudi naprave iz vaših stranaka, znači iz vaše stranke je prethodni direktor bio. Gde je on sada? Zašto neko ne odgovara više? Nego većito iz grada, neki iz budžeta grada daju se pare, pomoć 40, onda 50, onda 100 miliona i grad nikad neće da ima para zbog toga. A niko ne odgovara za to, objasnite mi to. Da. Hvala vam, hvala. Slušamo narodu. Pitanje po dva gadocu. Uključujemo. Halo, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Izvinite, zovem iz Trupale. Izvolite. Ulica Železnička već 20-ak dana nema ulično osvetljenje. Zvali smo pre praznika parking servis, dolazili su i bili smo prisutni kad su ljudi rekli da ne može to da otklone kvar, treba distribuciju da dođu da otključaju trafo. Zovemo distribuciju, distribucija, toliko su, kako da kažem, bezobrazni, nepristupni sa govor, traže da idemo kod Bulatovića ili da idemo kod predsjednika opštine Crveni krst, da bi oni odobrili ugovor da im potpišu, da dođe da bi nam pustili ulično osvetljenje. I šta mi da radimo? Deca od ponedeljak idu u školu, osvetljenje nema, tu je pošta, škola, ne smemo od kapiju da izađemo na ulicu. Da, razumem vas. Da. Ovo pitanje nije namenjeno mom večerašnjem sagovorniku, s obzirom na to da parking servis je zadužen za uličnu rasvetu. Ja ću preneti kolegama iz informativne redakcije i vidjet ćemo da kolege dođu do vas, da snime zapravo situaciju u Trupalu i da zovu nadležne u parking servisu i nadležne u Niškoj elektrodistribuciji. Međutim, kada je Niška elektrodistribucija u pitanju, tu stvari stoje jako loše s obzirom na to da se niko ne oglašava. Verujte, kako je došao novi direktor,
on se uopšte ne pojavljuje u medijima i vrlo često smo svi mi pokušavali da dobijemo nekoga iz EPS-a kako bismo odgovorili na neka vaša pitanja, ali odgovora nije bilo. Nadam se da će se promeniti politika elektrodistribucije, ali evo, vidjet ćemo, znači, da informativna redakcija uradi nešto po pitanju vašeg problema. Da se vratimo na prethodnog našeg gledalca koji je pitao šta se desilo sa prethodnim direktorom. Na kraju krajeva i sa onim prethodnim direktorima. Razumete možda, šta vas pitao? Da, naravno. Da. Možda je najbolje i najcelishodnije da ste pitali njih, no svejedno, evo, ja sam tu ovoga časa, oni su tu u preduzeću, oni rade svoj posao, iz okvira domena svoje struke. Ja ovoga časa nemam nekih naročitih primjedbi što se tiče kvaliteta rada. Prethodnog ste postavili za izvršnog direktora, je li to tačno? Da, tačno. A onog prethodnog? On je rukovodioc na... On baš radi na ovim sahranama, je li da? Tako on je, on je rukovodioc. A onaj prethodni? On je u penziji. Ne, ne, to su dva izvršna i rukovodioc na groblju. Dobro. Što se tiče kvaliteta... Da, da sada tu... Da, ja mislim da je to mnogo. Ako me pitate da li mislim da je to mnogo, da. I mogu da vam kažem da će... Znači, raditi vi nešto po tome? Naravno. Vrlo brzo će se raditi nova sistematizacija. Ali u poplavi svih ovih poslova i problema kojima moramo da odgovorim, da pronađemo rješenje, vama da saopštim, građanima također, doći će i to na red vrlo brzo. U toj sistematizaciji sigurno će jedno 20% pre svega administrativnih poslova biti grupisano, ugašeno, preorganizovano. To je sljedeći korak u nizu koraka koju predviđamo za oporavak. Zaćemo vas ponovo u emisiju. Halo, dobroveče. Halo. Dobroveče. Dobroveče, Dušice, poštovanje vama. Zoran Jovanović na vezi ovde. Bivši radnik Gorice koji je rukovodio radnom grupom vezano koje smo našli izveštaj i prosledili organima i gradonačelniku. Želim da pozdravim vaše gosta i da postavim dva kratka pitanja. Izvolite. Jedno je, izražavam sumnju na visinu plate koje je rekao vaš gost da mu je 65.000 dinara i pozivam vas kao urednika te jedna od najboljih emisija na ovim prostorima da izvršite provjeru toku sutrašnjeg dana i da obavestite javnost da li je plata direktora tolika koliko je rekao i njegovih saradnika da je manje od toga. Moje informacije koje sam ja imao tada, dakle korigovana plata po nalogu budžetske inspekcije, da izvršni direktor i Mišić Nenad i sadašnji, to je bivši direktor Igor Novaković, imaju oko 87.000 dinara platu, neto govorimo, bruto je oko 120.000, a da je plata direktora neto, dakle govorim sa rezervom, možda je došlo do neke korekcije, bila oko 100.000, sa svim dodacima oko 130.000, čak šta više mislim da je planom i programom koju usvojila Skupština grada za 2019. godinu kroz budžet ostvarila taj iznos. I drugo pitanje, ako dozvolite, je da li je tačno da upravo tim direktorima i rukovodstvu Gorice unazad dva meseca vaš gost je nagradio, zamislite, još 10% na platu na te iznose koji su strašno veći, toliki gubici se prikazuju. Veliki pozdrav, prijatno. Hvala vam, hvala vam. Slušamo naredno pitanje pa ćete onda odgovoriti. Halo, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Pozdrav gospođici Dušici i direktoru Gorice. Hvala. Koliko sam video iz malo razgovora da direktor mora da ode da razgovara sa direktorom kliničkog centra. Pa Gorica plaća zakup 2 miliona dinara kliničkom centru. Pa sve su to naše ustanove u Nišu. Kako može sad jedna ustanova drugoj i toliku cenu da plaća, za to ne može da se na gradskom nivou reši, a ne da ljudi imaju problema. Hvala lepo. Hvala, hvala. Idemo redom, molim vas. Da li plate? Što se tiče plata, možda je kolega u pravu što se tiče prethodnog vremenskog perioda i iznosa koji je i budžetska inspekcija definisala kao neispravan, pogrešan pa vraćan. Što se tiče moje malenkosti, to zasigurno ne stoji kao istina, da ne kažem da nije tačno. Možete li sutra doneti obračun? Mogu, naravno. Nisam znao da je potrebno da poneo bi ga i sada. Da vidite da sam vam rekao istinu, da svakome kažem istinu, a evo vama ću dokumentovati obračun. Evo šta je moje, ja čak imam to i ovdje u rukopisu. Vi možete da kažete da imate platu 30.000 dinara, ili tako? Ja mogu da vam kažem, ali doniću vam da vidite. Ne vi, nego bilo ko od vas direktora. Ne govorimo samo o Gorici, govorimo o parking servisu, govorimo o toplani, možete da kažete 30, možete da kažete 15, ili tako?
Pa mogu da kažem, ali da. Nije smisao toga šta, bilo šta reći. Dobro, ovaj stimulans, da. Stimulans nismo ni što se tiče nagrada. Da. Da, nagrada je isplaćena prvo, istina je. Nagradio sam rukovodioca jer prethodne zadušnice groblje je blistalo. Ne po tome što ja mislim i po mom utisku, nego po utisku građana koje sam slušao sa strane. I druga stvar, postojao je period vremena od 3 godine unazad da se granit kao radna jedinica iseli jer je u restituciji prostor dodeljen vlasniku. To nije urađeno. Uspjeli smo da to uradimo u okviru 5 dana. E, to su bili razlozi zbog kojih sam nagradio. Dvojicu direktora ste nagradili sa 10 osoba? Ne direktora, bilo je tu radnika ispod uglavnom. Kako, jeste samo rukovodioca, ne direktora ni jednog i grupu radnika koje to radimo. Ne direktor. Sa 10 osoba, odgovorno, tako košicom. Tako je, i sa 5. A odgovorno tvrdim da je bilo ljudi koji su bili i kažnjeni. Naravno, sa onim koji je kako zaslužio. Prema tome, trudim se da budem pravičan, koliko mi to uslovi dozvoljavaju. I nemojte da mi zamerite ako nekoga nagradim i procenim u tom času da je doprineo više. Jednako ću ga kazniti i kad ne ispuni ono što očekujemo. Dobro. Ovo što je rekao naš drugi gledalac? Ja, podsjetite me za kapelu. Pa rekao je kako? Pa to je ugovor koji sam zatekao. On je na dvogodišnjem nivou. Kad on ističe, mislim, novembra, oktobra, novembra ove kalendarske godine. Dotle je prostor i vreme da pokušamo da se dogovorimo i za neke nove detalje i za nove odnose i relacije što se tiče budućeg vremena. Dobro, da provjerimo telefonsku liniju. Halo, poslednje dva uključenje. Halo, dobro veče. Da li ste mi u programu? U programu ste, izvolite, slušam vas. Recite mi Bela Mi ili neki drugi program. Bela Mi televizija, izvolite. Hvala lepo. Drago mi je da vam se javim. Vi ste gledana televizija. Molim vas, imate li pitanje za mog večerašnjeg sagovornika? Postavite pitanje, molim vas, zažurimo. Zaista, moram da završim emisiju. Vi ste vrlo korektni. Recite mi samo, tako vodite emisiju da... Ništa, idemo na naredno uključenje. Halo. Dobroveče želim. Dobroveče. Poštovanje gospođice vama, a gospodinu koji sedi preko puta vama ne. Zašto? Zašto? Pitajte ga zbog čega dozvoljavate tolike građe, krađe gore na groblju. Zašto to nije regulisano, molim vas? A na šta konkretno mislite, gospođo? Mislim na naša kandila. Mislim na naše dekorativna slova, metalna. Mislim na sve ostalo ono što se nalazi na groblju. Pa možda će i ploče jednog dana da kradu. Zašto? Aha, da, govorite o obezbeđenju grobnih mesta. Da, da, da. Da. Hvala vam. Hvala vam puno i poslednje uključenje. Halo, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Pozdrav vama i vašem gostu. Jedno pitanje za gosta. Da. Koliko trenutno stada ima zaposlenih i da li je moguće da na ukupu ima 10 čoveka, u kapeli 10-12, to je 20 čoveka i budu i 30, da li može 30 čoveka da zarade za 80? I da li onda da mraz, da li on vidio te ljude kad završe radno vreme u 3, pola, 4, 4, kako ti ljudi izgledaju? I da li može 10 čoveka da svakog dana, to je istina, kopaju po 6 krova, da završe 6 sahrane, da zatvore raku, da naprave kako treba i da sutra opet to isto rade. A imaju režiju previše, znači previše, ako može, 30 čoveka, državu režiju od 80 i 90, stvarno sramota. Vi ste radnik, Gorice, ili da? Ne, nisam. A niste, dobro. Hvala vam puno, da. Dajte, hoću da krenemo od ovog gledalca. Lepo pitanje postavio i to je negde suština. Što se tiče Gorice, ovoga časa je taj odnos približno 1/2 prema 1/2. Čekajte, ovo tačno. 10 radnika radi na ukupu, 10 radnika radi u kapeli i ovih preostalih 10, znači 30 radnika 20, prihoduje za Goricu. 24 radnika radi u kapeli, 17 radnika radi na ukupu, 17 radnika ima građevinska grupa, građevinska operativa. Ovoga časa stanje u Gorici je približno je negde oko 1/2. Koliko ukupno radnika imate? Naspram 1/2. Ukupno 110. 110, dobro. Tako je. Ova prva grupa 58, tako smo izračunali. Tako je, baš tako. To je takva vrsta posla. Sledeći naš investicioni zahvat je nabavka mašine
koja će rasteretiti. Dobro, ja negde verujem ovom čoveku da je naporno, da je vrlo naporno raditi. To jeste, to je prenaporno. Dobro. Ja mu zaista verujem sve. Na kraju nema potrebe da me niko uverava kada to vidim svakoga dana. Da. Što se tiče one gospođe, meni je stvarno žao ako ste imali vi lično takav ili svejedno ko, bilo ko, ali to najmanje ili ti uopšte ne rade radnici Gorice. Nemojte nam još i to pripisivati. Jer mi imamo službu... Ko je zadužen za obezbeđenje? Mi imamo službu obezbeđenja, kontrole. Imamo 24-časovno dežurstvo gore na groblju. Dobro. Pa to se zaista nikada nije desilo. Ne smijem da kažem da se neće desiti, ali skoro pa i da mogu. Pa to je posljednje što bi iko pomislio da će bilo koji radnik Gorice uraditi. Verujte mi. Dobro, ali ja mislim da je gledateljka mislila da neko sa strane... To da, jer vi imate gomilu populacije koja šeta grobljem, sakuplja hranu... Ali možete li vi nešto učiniti po tom pitanju u smislu da to budu obezbeđena grobna mesta? Na to mislim konkretno. Nikako drugačije nije moguće obezbediti. To je javna površina. Obezbeđena je žičanom ogradom, ulaznom kapijom koja se zaključava. Svako ima pristup svom grobnom mestu. Prolaze ljudi, sigurno ste ih vidjeli i sami, i sa malom decom, i bez, ili ti čak i deca sama, sakupljaju ostatke hrane ko neko ostavi. Da li se tu nešto desi? Verovatno. Ali radnik Gorice, potpisujem da to ne radi. Jasno, da. Probili smo termin. Hvala vam puno na gostovanju u večerašnjoj emisiji. Nadam se da ćemo se ponovo vidjeti i da vidimo šta ste uradili u vezi sistematizacije. Samo mi dozvolite vremena da to uradim i sam ću... Kada očekujete da ćete to uraditi? U narednih 3 do 6 meseci. U redu. Hvala vam još jednom. Poštovani gledaoci, ostanite i dalje uz program Belmi televizije. Sledi emisija Slike regiona. Prijetno večer.